Poštovani gledalci, dobroveče. 15. februar u Srbiji je državni i verski praznik. Dan državnosti ustanovljen je u čas početka Prvog srpskog ustanka 1804. godine, kao i donošenja Sretenjskog ustava 1835. godine u Kragujevcu, čime je označen početak stvaranja moderne srpske države. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave Sretenje Gospodnje, dan kada je Bogorodica prvi put unela novorođenog Hrista u Jerusalimski hram da ga posveti Bogu, a sebe da očisti. Sada počinje TV Slagalica, vi večeras gledate drugi susret našeg trećeg četvrtfinalnog para i večeras saznajemo ko je to naš treći polufinalista 98. ciklusa. Zamenjali su mesta večeras na poziciji plavog takmičara Emil Ikonić. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste večeras? Dobro, bolje nego prošli put, čini mi se da je malo prema popustila, da. A što, pričali smo juče, da. Bojite se, ili ste samo kritični ili se bojite neke osude ako nešto pogrešite? Ne, ono što drugi misle mi nije prioritet, već ono što ja mislim. I mislim da sam znao više, ali nekad malo je bilo i trema, pa kod javljanja na određeno pitanje sam mislio da ne pogrešim nešto i tako. Dobro, vi znate da ništa nije nedostižno. Milica ima veliku prednost, ali imamo mnogo da igramo. Pa valjda će večeras biti bolje. Potrudit ću se. Svakako, ovo je sjajno. Uspeh, to znate. Mnogo sreće vam želim. Na poziciji crvenog takmičara Milica Marković. Ona je opuštena, nasmejana. Jesam opuštena, nasmejana u svečanom raspoloženju. Pošto je danas rođendan mog supruga i želim da mu preko javnog servisa čestitam rođendan i poželim sve najbolje. A to želim i sebi, pa ćemo vidjeti kako će biti posle ove emisije. Dobro, u meni sam prosledom kažem mnogo sreće večeras. Vidjet ćemo šta će biti. Sve je spremno, prelazimo na prvu igru, to je Slagalica. Dvane slovo ponudi, treba nam što duža reč, večera se Emil prvi bira slova. Izvolite. Hvala. Stop, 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 stop. I, R, E, N. Stop, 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 stop. S, N, I, R. Stop, stop, stop. J, F, A, V. Vreme. Nema više vremena, Emile? 11. 11, dobro. Također 11. I vi 11, odlično. Infracrveni. Infracrveni, vaša infracrveni. Ista i naša infracrveni, 11 slova i dodatni poeni za Emila. Odlično ste počeli. Da vidimo kako će Milica da nastavi, izvolite. Hvala. Stop, stop, stop. R, E, P. Stop, stop, stop. M, N. Stop, stop, stop. T, U, T. Stop, stop, stop. M, A. Vreme. Nema više vremena. Milice? 10 slova. 10, Emile? 7. Da čujemo Milice reč. Premetnuta. Premetnuta. Vaša bila? Utrpane. Naša ima ponovo 11 slova. Temperament.
Posle slova na redu su brojevi. Emil prvi bira broj. Izvolite. Hvala. Stop. Stop. 893 je zadati. Stop. Koristimo. 9, 6, 2, 8, 20 i 50. Vreme. Isteklo vreme, Emil. Tačan broj. Milica. 1000. 1000 prijavlja. Izvolite, Emile. 50 puta. Otvorena zagrada. 20 minus 2. Zatvorena zagrada. Minus 6. Minus 9. I plus 8. To je to. 10 poena za Emila. Da vidimo šta kaže kompjuter. On je došao do rešenja isto kao i vi. Odlično. Milica, vi birate sad. Izvolite. Hvala. Stop. Stop. Sad ti broj sličan. 822. Stop. Koristimo. Stop. Stop. Ove brojeve. 6, 7, 1, 5. Stop. 10. Stop. Isto vreme. Nema više vremena, Milice. 821. Emile? Bude 1000. Vi 1000 sada. Milice, izvolite. Hvala. Otvorena zagrada, 7 plus 1. Zatvorena zagrada, puta 100. Plus 6, plus 5, plus 10. To je broj koji ste prijavili, 10 poena za Milicu. A evo kako je kompjuter došao do zadatog broja. Otvorena zagrada 100 puta, otvorena druga zagrada 7 puta 6 minus 1, zatvorena druga zagrada plus 10, zatvorena prva zagrada, sve to podeljeno sa 5. Otkrivajući korake, dolazimo do skrivenog pojma. Slušamo prvi od 7 za Emila. Slušajte. Ima svoje mesto u crkvenom kalendaru. Emile? Sretenje. Nije. Milice? Dalje. Idemo dalje. Na internet sajtu ima članak. Je li sad jasnije? Možda blog? Ne. Dalje. Treći. Etimološki ima veze s latinskim nazivom za smešten. Malo razmislite samo, Emile. I Milice, vi. Dalje. Milice? Dalje. Idemo na četvrti. U Vašingtonu ima tiražne novine. Post. Post, tako je. To je bio Washington Post. Evo ostali koraka. U košarci ima visokog igrača u napadu. Koristi se kao prefiks za posle. Uskršnji traje 48 dana. Post. Evo imamo spremne korake za Milice. Slušajte. U filmu Davida Vua ima veze sa gvožđem. Možda volja? Nije.
Da nije... Zavesa. Ne, evo drugog. U romanu Erskina Coldwella ima veze s duvanom. Dalje. Da nije čovek. Ne, treći. Na istoku ima veze sa svilom. Put. Put, tako je, Milice. Put, evo ostalih koraka. Kod Žila Verna ima veze s mesecom. U priči Ive Andrića ima veze s Alijom Đerzelezom. Kad se pročita unazad, označava ugao veći od 90 stepeni. Izreka kaže da svi vode u Rim. Put. Na redu je skočko, a na potezu prvi večer s Emil. Da čemu prvu kombinaciju? Skočko, skočko, tref, tref. Skočko i tri pik. Pik, skočko, herc, herc. Pik, pik, tref, herc. Jedan znak nije na mestu, polako je, ili imate vremena? Herc, skočko, pik, karo. Tri znaka na mestu. Herc, skočko, pik, zvezda. Da vidimo da li je to ta kombinacija. Nažalost, ne, Milice, evo prilike. Pik, skočko, pik, karo. Da li je to naša kombinacija? Nažalost, ne, naša je zvezda, skočko, pik, karo. U ovom delu igre nema poena. Vidimo šta će Milice da uradi. Izvolite. Hvala. Skočko, skočko, tref, tref. Dva znaka nisu na mestu. Tref, tref, herc, herc. Tref, tref, zvezda, karo. Odlično, bez teksta sam ostala. Proveravamo znanje naših takmičara, ali i svoje u petoj igri Ko zna zna, slušamo prvo pitanje od 10. Ono glasi. Koju službu u rečenici idem putem ima reč putem? Emile? Priloška odredba za mesto. Tako je. Idemo na drugo pitanje. Ko je komponovao operu Čarobna frula? Brže bila Milica. Mozart. Tako je, Wolfgang Amadeus Mozart. Evo treće pitanje. Kako je naelektrisanje atomskog jezgra? Emile? Pozitivno. Tako je. Četvrto pitanje. Čija je zadužbina manastir Ljubostinja? Emile? Kneza Lazara. Ne, knjeginje Milice. Evo petog pitanja. U kom delu ljudskog tela je smeštena žlezda epifiza? U mozgu. Šesto pitanje glasi. Kako se zvao otac Stefana Nemanje? Emile? Zavida. Tako je. Sedmo pitanje. Odakle su slike u naslovu putopisa Heinricha Heinea? S putovanjem. Osmo pitanje. Koji glumac igra Janka Radoševića u filmu Nešto između Srđana Karanovića? Miki Manojlović. Najveći grad italijanske regije Toskana je... Milice? Firenza. Tako je. Evo devetog pitanja. U kom sportu se takmiči Tijana Bartoleta? Milice? U skoku dalje u atletici. Tako je.
da vidimo da li će naši četvrtfinalisti rešiti brzo asocijacije kao i juče. Prvo polje danas u prvom delu igre otvara Emil. Emil, izvalite. Hvala. A2. A2. Mreža. A pauk. Ne. A4. Parangal. Dalje. B4. Podvodni. Kolona A ribar. Tako je. Možda konačno? Konačno rešenje... Da nije barka. Ne. B3. Podmornica. Dalje. Emila. B2. Eksplozija. Kolona B torpedo. Tako je, konačno. Konačno rešenje harpun. Nije. B4. Radilica. Konačno čamac. Tako je. Čamac je rešenje prve asocijacije. Rešenje kolone V motor, kolone G gondola, torpedo, ribar, konačno čamac. Ribarski čamac, torpedni čamac, motorni čamac i čamac gondola. Lepo, Milica, otvorite polje. Hvala. A4. A4. Figura. Kolona A stil. Ne. Emil. A3. Muzej. Kolona A vosak. Tako je. Konačno rešenje sveća. Nije. G4. Čičak. Kolona G traka. Ne. G3. Masaža. Emila? Da nije konačno depilacija. Nije. Milice? B4. B4 golman. Kolona G ulje. Tako je. Da li je konačno parafin? Jeste, jeste, odlično, Milice, to je rešenje druge asocijacije. Rešenje kolone B rukavica, kolone V šibica, ulje, vosak, konačno parafin. Parafinski vosak, kriminalistička metoda, parafinska rukavica, parafinska šibica i parafinsko ulje. Imamo trećeg polufinalista, da vidimo ko je to. To je Milica Marković, ona je osvojila 289 poena, a Emil Ikonić je osvojila 146. Čestitke. Hvala. Čestitke, Milice. Verovatno ovo je prvi poklon za rođendan suprugu, a vidjet ćemo za ostalo. Dobro, ja se nadam da ćete ovako nastaviti u polufinalu 98. ciklusa. Potrudit ću se. Dobro, mnogo sreće vam želim u nastavku takmičenja. Hvala. Emile, danas ste se probudili. Jesam. Nažalost, nije bio neki preokret pa da meni bude poklon danas za rođendan, ali dobro. Dobro, bar da je bilo ovako juče pa da nama bude neizvesno, nama gledaocima i nama sa ove strane. Svi naši četvrtfinalisti 98. ciklusa na poklon dobijaju knjigu Vulkan izdavaštva, Srpske slave i praznici, pa tako i vi, Emile, i svako pa se vidimo da dodeli nagradu. Hvala, ja bih to samo iskoristim priliku da se zahvalim mami na podršci i da pozdravim sve drugare iz gimnazije i sa fakulteta. I mi pozdravljamo sve navijače i naše četvrtfinaliste, naše polufinalistkinje. A, dragi gledaoci, završila se još jedna TV slagalica. Sutra gledamo prvi i preksutra drugi susret našeg poslednjeg para u četvrtfinalu i onda imamo kompletnu listu polufinalista 98. ciklusa. Zato nas nemojte propustiti i ostanite uz programa RTS-a. Prijetno večer. Doviđenje.